Ne postoje tajne pošte, ne postoje tajne varalice. Te mogo si bliže, mogo si mi ovdje proći. Evo ga, Jig ima nešto na sebi. Bistro i rogi ljudi, dobrodošli u novi video. Pošto sam počeo dobijati komentare, nemoj otkrivat pošte, nije problem ljudi. Ne postoje tajne pošte, ne postoje tajne varalice i šta ti ga ja znam. Ribolov je sport kojeg se treba učit. A šta još bit, da me prostite, šupak i šutiti i glumit nekog ko će tajit i šta ja znam. Te varalice su tako i tak se peca, a sada puno toga bude i u osjećaju. Pa sad i u upornosti i sve. Džabe mogu ja reći početniku nekom, i sam sam početnik, kao džabe ti i pozicija i štap i varalica ako ne kužiš spiku. Tako da, uglavnom, došli smo ponovno na Havajsko i ništa, malo uranili pa idemo probati da vidimo da li će sad raditi šuri, ali danas sam ponio i ovdje neku mrežu, malo mi se i pokvarila, inače ona bude u jednom dijelu, ali šta ćeš, šta je tu je. Ajmo malo ultralightat, bistro i rogi. Idemo, prvi zabačaj. Ništa od prvog zabačaja. Evo je. Ne. Ispala. Ispala nam prva riba. Znači, tak, pauza. Tak, pauza. Ok, probao sam malo bacat ovo, ali ništa. Silikonac za sada ništa. Tako da prelazimo na Jig. I dalje isti 5 gramski koji u prošlim videima. Ajmo ljudi, bacit Jiga. Ajmo probat prvi zabačaj Jig. Ok, do sad su tu ljudi bili, tako da sad su otišli, idemo po stvari, pa se selimo na ovu poziciju tu. Ovo mi je draža nekakva pozicija. Kroz sat vremena bi trebali početi dolaziti ljudi, tako da mi smo se već usidrili, samo da se presidrimo. Oj, brate, mogo si bliže, mogo si mi ovdje proći, a? Šta kažeš na to? Čku materinu. Svako danas može voziti brodicu, mi sve. Evo ga, bacit ćemo Ryuki, bijeli. Pa da vidimo. Ništa, sjeli smo i malo ćemo mahati ovako. Pa dok malo sunce ne izađe. Malo sam previše uranio danas, tako da rogi. Evo, ostao sam bez repa na silikoncu, tako da vraćamo se na Jig. 5 grama, pretpostavljam da je od šada. Od šada je skinula rep.
tako da ne bacam sad silikonce dok ne pauziraju očade, jer mi se ne da gubiti repove. Pa idemo probati, ako ne šura, onda barem očadu uloviti. Evo ga, džig ima nešto na sebi. Ajmo ustati pa da vidimo vrijedi li ustajanja. Evo ćemo probati koristiti mrežicu. Jeli? Evo probati mrežu. Opa. Joj. A dobro. Šur. To vam se dešava kada dugo ne koristite mrežu i onda se izgubite. A dobro, bit će ih još, ajde. Možda tek kreću šuri, tako da. Riba je nešto neaktivna. Nešto se dešava. Probat ćemo nešto veće baciti. Možda imam nešto novo, možda, a možda i ne. Hibrid ništa. To je ovo, Cast Hacker, kako god. A možemo njega baciti. Šta, ovoga ili onog otvorenoga ćemo baciti. Ništa, idemo staviti Cast Hackera pa ćemo prodati njega malo. E pa ovako kad nema ribe, mogao bi snimati kao odgovaranja na komentare, pitanja, šta god, na prošlim videima. Kao najčešći, tako to. Koliko ovo ima grama? 29. Idemo probati. Još ne znam kako ga moram vući, ali naučit ćemo. Yeah? Nice. Good luck. On ide na zubaca. Ništa, probat ćemo ovaj. Ništa, dok ne krenu ćemo sjediti i mahati. Hoćemo se igrati sa mrežom ili ne? Lijepa. Ajde stani. Bravo. Idemo po kanticu. Evo ga drugi. Krenuli su. Opa, ne. Skoro. Ne. Ja ću te spasiti. Stavit ću te u kantu. I današnji su veliki, mogu bi reći. Zato ni neće lupati na male silikonce, nego velike danas. Znači, Crash City, Sting, zabac, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Tap, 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 tap.
I samo to treba raditi. I šta, idemo probati opet džig. Možda se promijenila situacija. Jer evo, ulovili smo dva normalna. A možda su sada došli i manji. Pa ćemo vidjeti. Ništa od džiga. Ali nitko nije danas došao na more. Zašto? Što ljudi znaju, a ja ne znam. Ajde, pošto ja sve vama otkrivam, otkrite i vi meni. Možda zato jer je petak, pa su umorni ljudi. Ko će ga znat? Jedina budala sam na moru. A dobro, ajde. Gušti su gušti, bolje me pušti. Još ćemo malo biti dok ima sunce jer sam zaboravio na glavnu, pošto je petak mogao biti dalje negdje gdje ima svjetla. Ali nema ribe, to jest negdje se povukla. Ko će ga znat? Evo ga, pred sam sumrak. Pred sam sumrak, pred sam zalazak, evo ga. Svašta. Šur u zalazak. Lijepi su danas, lijepi su, samo ih nema. Malo ih je, ali su veliki. Tako da, 9 je sati i dolazi mrak, a ja nemam naglavnu sa sobom, tako da idem u auto i vidjet ćemo ako idem još negdje ili idem doma. Od 5 popodne sam tu, tako da dobar dio dana sam ovdje, tako da jako je slabo danas bilo, ali ulovilo se nešto. Ajmo se spakovati i vidjet ćemo da li idemo dalje ili idemo doma, jer sam umoran. Evo ga, na putu do auta ulovio sam još jednog šura i bio je još jedan i pri izvlačenju tu sam ga izvukao, otkačio se i ode u more. Tako da, danas gubim ribu na tako glupe načine, ali dobro, idemo prema autu.